Avion sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel u vazdušnom prostoru Srbije sačekalo je 6 MiG-ova 29, a po sletanju na aerodrom Nikola Tesla, jednu od najmoćnijih političkih figura današnjice, dočekao je predsednik Aleksandar Vučić. Ceremonija svečanog dočeka uz najviše državne i vojne počasti upriličena je ispred Palate Srbija. Potom je usledio tete-a-tete sastanak predsednika Srbije i nemačke kancelarke. U fokusu društveno-politička pitanja važna za Srbiju i region, dijalog Beograda i Prištine, berlinski proces. Od predsednika Srbije zahvalnost Merkelovoj za sve učinjeno, a od odlazeće kancelarke podrška Srbiji na evropskom putu. Ovih dana imat ćemo priliku da vidimo ono što je konkretno nasleđe, najkonkretnije moguće rada gospođe Merkel, i na tome sam joj izuzetno zahvalan. Naime, predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen uskoro stiže u zvaničnu posetu u Beogradu i gospođa von der Leyen će potpisati ugovor sa nama u roku od 15 dana, a u roku od mesec dana kreću već radovi na putu Niš-Prokuplje, odnosno Niš-Pločnik-Priština. Predsednika Vučića sam upoznala kao osobu koja ne daje lažna obećanja, već to što obeća uvek pokušava da sprovede u delo. Stoga vas ohrabrujem da idete dalje ka pravnoj državi i pluralnom društvu. Ekonomski uspesi bi trebalo da budu podstrek da je članstvo u Evropskoj uniji cilj koji treba dostići. Govorilo se i o vladavini prava, evrointegracijama, ali i o kosmetu. Predsednik Vučić ponovio je da se Srbija ne zalaže za zamrznuti dijalog, ali i to da je svestan da je rešenje uslov za ulazak u Evropsku uniju. Merkelova poručuje, neki problemi rešavaju se na kraju procesa. Ja sam protiv zamrznutog konflikta. Ja kao većina Srba ne mislim da je zamrznuti konflikt rešenje i niko se ovim mojim rečima neće obradovati u Srbiji. Ja mislim da je dobro da to rešava ova generacija, taj problem, a da ga ne ostavljamo u nasleđe nekom drugom, ali to mora da bude kompromisno rešenje, a ne da bude rešenje koje će da bude ponižavajuće i poražavajuće za Srbiju. Nema smisla razgovarati o kraju nekog procesa pre rešavanja drugih problema. Ovo pitanje neće nestati, mora se rešavati. Ali ja sam za mapu puta gde se rešavaju najpre sva druga pitanja. Nadam se da ćemo imati novi napredak i u procesu oko Kosova. Kada je reč o ekonomskoj saradnji, Vučić kaže da je Nemačka najveći spoljno-trgovinski partner Srbije, ističući da veruje da će trgovinska razmena ove godine biti 6 milijardi evra. To je 3 puta više nego pre 10 godina. 3 puta smo uvećali. Dakle, ne za 3% i ne za 30%, što bi bilo mnogo, već 3 puta smo uvećali svoju spoljno-trgovinsku razmenu sa Nemačkom. A više od ta 3 puta uvećali svoj izvoz, opet zahvaljujući nemačkim kompanijama. Tako da, dugujemo za naš uspešan ekonomski razvoj, dugujemo veliku zahvalnost i Nemačkoj, naravno, vladi kancelarke Merkel zbog stvaranja uslova i zbog toga što su uvek podržavali ulaganje u Zapadni Balkan. Srbija i Nemačka su tesno povezane. Kroz godine naše saradnje uspostavili smo otvoren odnos pun poverenja. Na tom putu smo postigli ceo niz rezultata, bez obzira na to što je pred Srbijom i celim regionom još dug put do članstva u Uniji, što je naš zajednički cilj. Srbija i Nemačka potpisale su i sporazume o memorijalima, obnovi Narodne biblioteke, za šta će Nemačka izdvojiti pola miliona evra, a uskoro će biti potpisani strateški sporazum o klimatskim promenama. Reč je bilo i o dualnom obrazovanju u ekologiji, a Merkelova kaže da je i Nemačka zainteresovana za litijum u Srbiji.